Sponzori emisije. Na šta ste ponosni u svojoj karijeri? Ponosan sam na to što sam ostvario svoj dečački san. Na 22 godine političkog rada, uvek istrajnog i uvek na strani svoje zemlje. A zbog čega se kajete? Sa ovim znanjem i iskustvom možda bih neke stvari drugačije uradio, ali pošto sam uvek, pa čak i kada sam grešio, bio iskren i verovao u to, danas se ni zbog čega ne kajam. Kajem se što nisam više uradio za 22 godine u korist svoje zemlje. Ko vam je uzor u politici? Nemam ga. Nisam ga imao ni u sportu, mislim da od svakog može po nešto se nauči. Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić. Najveći uspeh vlade Srbije? Formiranje vlade. Privlačenje velikog broja investitora za velike ugovore. A najveći neuspeh? To što im je formiranje vlade najveći uspeh. Što još uvek jedan deo ministar u vladi nije shvatio koje su razmere destrukcije koje je ova vlada nasledila. Ocenite evropsku politiku vlade Srbije ocenom od 1 do 5. Reči obećanja 5, dela 1 plus. 4. A kosovsku politiku? Ona nije javna, niko tačno ne zna šta rade, pa ne mogu ni da je ocenim. 5. Kako komentarišete izjavu premijera Dačića da Kosovo nije naše već 10 godina? Kao kršenje ustava na čije poštovanje položio zakletvu. Kosovo je uvek bilo naše, naše i uvek će biti naše. Kakav ishod dijaloga Beograda i Prištine očekujete? Za DS je najvažnije nesmetan i siguran život Srba na Kosovu. Dogovor koji ima za cilj da našem narodu obezbedi mir, stabilnost, perspektivu za razvoj i da našu državu očuva u njenim granicama. Šta dobijanje, odnosno nedobijanje datuma za početak pregovora sa Evropskom unijom znači za Srbiju? Datum je važan jer se time definitivno potvrđuje evropski put Srbije. Bolje je da imamo datum jer se otvaraju mnoge perspektive, a ako datuma ne bude, to neće biti tragedija. Morat ćemo više da radimo na drugim frontovima. Kako to da ova vlast po pitanju Kosova radi ono što su birači očekivali od Demokratske stranke, a ne od Srpske napredne stranke? Srpska napredna stranka danas radi upravo ono što je Demokratskoj stranci godinama najviše osporavala. Mislim da pitanje treba da bude postavljeno biračima SNS-a i SPS-a, da li su za to glasali. Srpska napredna stranka deluje u skladu sa svojim programom. Birači će tek nakon eventualnog postizanja dogovora o Kosovu i Metohiji moći da ocene rad naše stranke i naših predstavnika u vladi po tom pitanju. Mi nikada nećemo izdati naš narod. Zbog čega je Aleksandar Vučić najpopularniji političar? Jer se bavi samo popularnim temama, a one nepopularne ostavlja drugima. Tu veštinu je doveo do savršenstva. Zato što je najdosledniji i najčasniji. Da li Srbiji predstoji rekonstrukcija vlade ili vanredni izbori? To nikada ne zavisi od opozicije. Srbiji predstoji pre svega dogovor vladajućih političkih stranaka o eventualnom nastavku dosadašnjeg kursa ili promeni kursa koji podrazumeva i promene u vladi ili moguće izbore. Da li su Vojvodini potrebni vanredni izbori? Izbori su potrebni uvek kada vlada ne funkcioniše, ne ispunjava obećanja i nema većinu. Ja ne vidim da je takav slučaj u Vojvodini. Jesu. Vlast je izgubila legitimitet, opterećena je velikim brojem afera, građani Vojvodine traže da istina dođe i u Vojvodinu. Da li je nakon sledećih izbora moguća velika koalicija Srpske napredne stranke i Demokratske stranke? To pitanje ko će sa kim u koaliciju, mislim da je potpuno izgubilo smisao nakon prošlih izbora. SNS, SPS i G17 su se međusobno vređali, a onda su seli i napravili vladu. Nije moguće, iako u politici odgovor nije moguće, ne postoji. Kako vidite Vojvodinu za 5 godina? Ekonomski jaču, snažniju, u kojoj građani još bolje žive. Novi ljudi, nova politika, bolji i brži ekonomski razvoj, sve ono što danas Vojvodina nema. Kako vidite Kosovo za 5 godina? Prostor na kojem Srbi imaju sva građanska prava i niko ih ne ugrožava. U sastavu Republike Srbije sa obezbeđenim mirom, poretkom i ekonomskom perspektivom za sve građane. Opišite jednim pridevom Ivicu Dačića. Kontradiktor. Sposoban. Aleksandra Vučića. Makijavelist. Častan. Dragana Đilasa. Vredan. Loš. Čedomira Jovanovića. Dramaturg. Nedostojan. Šta cenite kod drugog sagovornika Dvougla? Činjenicu da je jedan od vodećih ljudi stranke koja danas vodi zemlju i snosi najveću odgovornost. Njegovu uspešnu sportsku karijeru po kojem ga pamte i cene građani Srbije. Šta mu zamerate? Ne poznajem dovoljno njegov rad da bih mogao nešto da mu zamerim, osim njegovih političkih stavova dok je bio radikal. Ulazak u politiku
on kaže da je to korida u kojoj se očigledno kao toreador nije snašao. Šta biste mu poručili? Sve najbolje u životu. Da što pre izađe iz politike i da se vrati sportu. Sponzori emisije.